Ćao ljudi, gledamo čeka za part 2. Imam taman sreće zato što je to vidio. Oštrilica, dobro. Opet Donny Gun. Sapun. Zvučnik. Da li će on da ubije svoj zvučnik? 4 volt. 6 volt. Eto ga, okej, to je već dosta puno jako. Gledaj kako se brzo vrti tu. Crklo. Kabum. Toliko jako to smrdi, čak i moj zvučnik malo smrdi. Od čega Go4 onaj koji nije pravio nijedan zvuk, ali se nije zalemio i ima dim. Da nije zato što sam ga ja spojio sa 12 volt bateriji. Čekaj malo, ja nema njega, ja sam ga... Okej, ja mislim da sam ga povezao sam... Ne znam, ne, moj... To malo boli sigurno. Čuje se kao da je malo škripi. Sirena za uzbunu! Au! Oh my god! Čim čuješ što to znači da je osjetljivo. 3 volt. Me ti zabavaš. 10 volt. Daj malo više sapun. Ja mislim da se malo taj čovjek uplašio. Okej, rikdovano na 20 volt. 25, 30 volt. O ne. Zašto se čuje kao traktor? Moj. On se malo... Malo se uplašio. Zvučnik! Zvučnik je najzanimljiviji da pregoriš. Sad ću vam pokažiti, ne želim usisivač, nego želim da vam pokažem za koji video ja pričam. Kako vam pregori, evo ga. Viš, sirena.
Evo za tu sirenu je pregorio. To će biti secret video. Na kraju. Oh my god. Evo i vi vidite šta pričam da pregorava. Dobro li vidite sada? A ako ste vi stigli do kraja ovaj video, pošaljajte jedno crveno srce u komentarima. I baš biram crveno zato što ja volim crvenu boju. Ćao ljudi!